Devojčica i njen stariji brat su se oboje ponovo rodili i vratili na dan kada ju je on usvojio. U njihovom prošlom životu njen brat ju je usvojio i uvek su bili veoma bliski. Čak i na samrti obećali su jedno drugom da će ostati zajedno i u sljedećem životu. Nakon ponovnog rođenja, devojčica je mislila da će brat opet izabrati, ali on je umjesto toga odbacio njenu ruku i izabrao ženu koja je stajala pored nje. Devojčica je bila zbunjena, sve dok njen brat nije rekao da mu je u prošlom životu ona oduzela sreću te žene. Tada je shvatila da je ta žena zapravo bila njegova prva ljubav iz prošlog života. U prošlom životu njegova prva ljubav je umrla veoma mlada i devojčica nikada nije očekivala da će brat svu krivicu svaliti na nju. U tom trenutku upravnik sirotišta joj je rekao da je bogata porodica želi da je usvoji, pa je pristala. Ubrzo zatim izašla je iz sirotišta, ali je njen brat mislio da ona želi da ide kući s njim i odmah joj je rekao da prestane da ga uznemirava. Zatim je ljutito otišao. Nedugo posle toga stigao je automobil bogate porodice. Bogata žena joj je dala novo ime i odvela je u svoj dom. Čim su ušli u kuću, sreli su njenog sina. U prošlom životu taj mladić je bio unakažen od strane grupe nasilnika. Lice mu je bilo prekriveno ožiljcima i svi su ga izbegavali. Devojčica ga je toplo pozdravila, ali je on potpuno ignorisao i otišao. Bogata žena je već bila navikla na ponašanje svog sina i objasnila je da on odbija da govori pa da to ne shvata lično. Nakon toga organizovala je da devojčica uči plemićki bonton, jahanje i streličarstvo. Zbog napornih treninga devojčica se često povređivala. Jednog dana, dok je sluga mazala lek na njeno povređeno koleno, mačka joj je prišla. U tom trenutku pojavili su se njen brat i njegova prva ljubav. Ispostavilo se da je mačka njihova. Njegova prva ljubav je namerno prokomentarisala da devojčica izgleda jadno nakon što je usvojena u bogatu porodicu, jer mora mnogo da uči i stalno se povređuje. Nakon toga, brat ju je utešio i rekao da ona nikada nije morala da se trudi kao devojčica, već da samo živi srećan život. Devojčica je smatrala da je to izuzetno ironično. U svom prošlom životu i njeni usvojitelji su joj branili da uči razne veštine, pa je zbog toga mogla samo da zavisi od njih da bi preživela. U ovom životu odlučila je da se osloni na sebe. Kako bi osigurala svoje mesto u bogatoj porodici, svakog dana je pokušavala da razgovara sa sinom bogate žene i da provodi vreme s njim. Njena upornost ga je konačno dirnula, pa su se dogovorili da zajedno idu kući iz škole, ali tog popodneva on se nije pojavio. Devojčica se iznenada setila da je to dan kada je on bio unakažen u njihovom prošlom životu. Odmah je pozvala policiju i otrčala u uličicu da ga potraži. Tamo je mladić već bio okružen nasilnicima koji su ga ismevali jer ne može da govori. Čim ih je devojčica ugledala, uzela je drveni štap i upozorila ih da odu. Kada su nasilnici čuli da je pozvala policiju, spremili su se da pobegnu, ali u trenutku kada je pomogla mladiću da ustane, neko ju je iznenada šutnuo i oborio na zemlju. Pošto policija još nije stigla, mislili su da je lagala. Ubrzo je izbila svađa između dve strane. U trenutku kada je devojčica počela da gubi snagu, njen brat je slučajno naišao i video scenu. Međutim, odlučio je da ih ignoriše i čak obećao svojoj prvoj ljubavi da će je štititi do kraja života. Devojčica je bila potpuno razočarana u svog brata, a obećanje iz prošlog života sada je izgledalo bolno ironično. Videvši da nasilnici spremaju da povrede mladića, devojčica ga je odmah zaštitila svojim telom. Mladić je konačno progovorio i očajnički izgovorio njeno ime.